I veliki pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje, počnimo sa preživljavanjem. Na ovom ostrvu ima zaista dosta ovih životinja. I dalje sam malo bolestan, mislim samo kašljem. I samo da vam čestitam, sretna nova godina, mislim sad će biti nova godina. Koliko je sati? A sad ću tu. Sada ću uzeti malo drveća. Drveća baš i nema na ovom ostrvu. Ja sam pregledavao malo ovaj svijet prije nego što sam počeo da snimam. Ali ima za životinja, pogotovo ovaca, što nam je najpotrebnije. Ajde, evo te crkni. Inače, dobio sam novi tablet. I od sad snimamo na tabletu. Možda budemo snimali FIFA 16. Napišite dole u komentara ako hoćete da snimamo FIFA 16. Ajde, baj ti crkni više. Evo, crkla je ova. Sam fali još jedno danje. Prvo moram urati nešto mnogo, mnogo bitnije. Dobro, šta nam treba kao prvo? Pa treba mač, uzet ćemo... Pa sjekira i to je to. Možda kočeg, evo ovaj, šta je ovo već? Tu ćemo ostaviti to odvoje. Mislim da će ovo proživljavanje biti mnogo zanimljivije zato što je na ostrvu nekako. Šta ja znam, barem meni nekako bolje proživljavanje na ostrvu. Da pomijem sve odjednom. Još malo drva treba uzmem. Izvinite, znam da sam obećao za raspored da će biti više klipova, ali nešto se zadesilo, jebi ga. Ali evo, pokušat ću zato snimiti sutra neki klipa i preko sutra, pa i zako sutra i sve tako. Naravno, ako sam u mogućnosti. Snimat ćemo nove isto igrice u 2016. godini, možda čak i GTA San Andreas, ali na tabletu. Ali još malo drveta. Da li da pravim kuću sad? Ne bi baš pravio. Da vidimo malo ovako drveće i ovo. Hajde da istražimo ostrvo. Mislim da vidimo što ima ova skupa. Što je ovo dole? Ma neki pećina, rudnik, šta već. Ništa nemam, ništa. Pa hajde da odemo malo u rudnik, hajde. Evo, ovdje će biti rudnik, evo ovdje. Evo te zemlju ovdje dobijam. Čekaj da sam se zajebao, nisam. Ajde, evo te ja. Ja sam zajebao sam se. Ajde više odkopa se. Za sad nema kamenja. Evo ima. Ova hoće da me, da je roknim. Moli me, rokni me, ona kaže. Evo, dobio sam ovih mesa od nje, što mi je sad nepotrebno. Evo krampo malo zemlju. Inače, ovih dana im se nije našto posebno dešavalo. Jedino, hvala vam, imamo 163 subscribera, ja mislim. Hvala vam na tome.
Mislim ipak da ne možemo ove godine do 300 subscribera. Tamo se čuje neki film, gledaju. Koliko je sati ljudi, čekaj. Bro, ovce se opet kupio. Sad ću nova. Kako da im uđem tu. Ono ja sam ovdje roknut. Šta možemo napraviti? Šta možemo? Možemo sve. Možemo sve. Sve. Hajde ovo da sam jednom za ovaj glupi kramp. Sad možemo irona malo uzeti. Samo malo. Se ovdje ne zajebim. Pišite u komentari isto svašta pišite. Ne znam, smala. Ima ovdje dosta irona. Ajde uzet ćemo sav ovaj iron što nam bude na raspolaganju. Ima ovdje dosta. Evo bi trebala biti zadnja. Evo vidimo koliko imamo. 12. Moćemo odmah napraviti mnogo toga. Uzet će biti teško napraviti neke veće građevine i tako. Ništa. Evo ću ja ovdje ostaviti. Evo meso, nepotrebno. Nepotrebno, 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 nepotrebno. Ovdje povučiće. Ovo je krme. Ovo je krava. Ajde, evo, jedan vic. Može li jedan vic? Može, ajde. Evo ovako. Pita učiteljica Percu. Perce, kad bi ti našao sad na ulici pare i mozak, šta bi ti uzeo? Perca kaže, logično, pare. A učiteljica kaže, Perce, vidiš kako ti ne misliš? Evo vidiš, ja bi uzela mozak. A Perca kaže, dobro učiteljice, jebi ga, svak uzme onog čega mu fali. Ne znam da li će se vama sviti ovaj vic, ali meni baš dobar. Ne znam da li da pišem. Da snima na ovom kanalu, pošto već ja kako, po nekoj mojoj procjeni, ja već snima na kanalu sve i svašta, pa ne znam. Pišite u komentara ako hoćete da naljeto pišem. Da snimamo futbal. Mislim da bi to bila nekako dobra ideja. Koliko snimam? 8 minuta, super. Imam nešto još neke da ubijem. Hajde da je ubijem, neku bez vse. Ko je tek prvi ovdje? A da bi tako krmete ovo ako da bude. Ima druge čo ima, opa. Još jednom evo sretna nova godina. Ajde postavim se bote. Šta ćemo raditi sa ovim mesom? Pošto već imamo previše mesa. Mislim imamo troje mesa. Troje mesa, čujte rečenice bote. Ajmo nek se igra janje sa krmačim mesom. Mislim da će ovako se bolje zabaviti. Ajde, neće se tako neće. Pišite isto u komentaru, a cijeli klip pišite u komentaru. Pišite da li da, mislim, koje vrce da snimamo u 2016. godini. Da li da snimamo FIFA 16 i tako to. Predlažite neke ideje i tako. Obavezno pišite da li da snimamo futbal. I to bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!